Kako deca pate zbog roditelja? Starče, jedna žena nas je pitala šta da radi jer njena ćerka huli na presvetu Bogorodicu. Neka preispita odakle potiče to zlo. Nekada su u takvim slučajima krivi roditelji. Kad se oni sami ne ponašaju kako treba, time nanose štetu svoje deci. Pa ona počinu da razgovaraju bezobrazno. Budući da se tada nalazi pod demonskim uticajem, reaguju ružno, sa otporom. U drugom slučaju opet roditelji misle da će silom učiniti dobro svoje deci. Tu se meša egoizam, pa se roditelji obraćaju deci sa gnevom, a trebalo bi da se uvek ophode prema njima sa dobrotom. Danas me jedna žena potpuno izbezumila. Ima jedno dete koje nemilostivo tuče. Siroti mališan trese se od straha, ne može da govori, nervno je oboleo. U njemu je demon, tvrdi njegova majka. Ostavljajući ga bez hrane, ne bi li demon tobož pobegao. Ne daje mu da jede, da bi izašao demon, rekla mi. More, jesi li ti normalna, na to ću ja. Daj detetu da jede i bolje se pobrini da iz tebe izađu demoni. Sama si upropastila svoje dete, mališa nije demonizovan. Trese se jer se boji tvojih batina. Da li ga redovno pričešćuješ? Ne, odgovorila mi. Ajde i sad se s njom sporazumi. Starče, možda kaže da je dete demonizovano zato što ponekad huli. Huli, kada ga majka guši nasiljem, posle ni mališan više ne zna šta radi. Siroto dete, demonizovana je majka, ne dete. Bilo kako bilo, u dan suda ugledat ćemo čudesne stvari. U vreme idolopoklonstva majke su spaljivale svoju decu pred kipom Molaha, kako bi tako i one učestvovale u proslavljanju Boga. Kakve bi tek žrtve prinosile da su spoznale istinitog Boga? Ove majke će u dan suda i imati nekog opravdanja, jer su bile uvučene u zlo. Ali kako opravdanje će imati današnje majke za ravnodušnost koju projavljaju prema svoje deci? Bog će im reći, vi ste znale za istinitog Boga, bile ste krštene. Toliko toga ste čule, toliko toga saznale. Sam Bog raspeo se radi vašeg spasenja, a vi šta ste učinile? Mrzelo vas je da vodite decu u crkvu da se pričeste. One žene verovale su da je Moloh istiniti Bog i prinosili su mu na žrtvu čak i svoju decu. A šta ste vi učinile? Roditeljske greške otplaćuju deca. Neki roditelji upropaštavaju svoju decu, ali Bog nije nepravedan. Ima veliku i naročitu ljubav prema onoj deci koja su u ovom životu pretrpela nepravde bilo od roditelja, bilo od drugih ljudi. Ako su roditelji dali povod da dete skrene sa pravog puta, Boga neće ostaviti, jer ono ima prava na božansku pomoć. Ustrojava sve tako kako bi mu pomogao. Eto, pogledajmo neke mlade, pa čak i neke starije ljude, kako u jednom trenutku naglo uzimaju dobar pravac. Sećam se jednog slučaja u porodici sa dvoje dece. Otac, majka i ćerka bili su neverujući. Sin se prvo upetljao u marksizam, ali pošto ga on nije zadovoljio, krenuo se hinduizmu. Ni njime nije bio zadovoljan, pa je pošao na Svetu goru. Počeo često da dolazi u moju keliju kao i u kelije drugih monaha, a za sve to vreme roditelji su ponavljali: Hriste moj, Bogorodice moja, čuvajte nam dete. Pošto je proveo neko vreme na Svetoj gori i tamo se pribrao i duhovno ukrepio, vratio se kući jer nije bio za monaštvo, kako bi duhovno pomogao ocu i majci. Sad vidim njegovog oca kako pre svih dolazi na bdenje, čita večernji psalam u crkvi, a kod kuće čita večernju povečerje, bolebni kanon. Kako je Bog sve uredio, dođe đavo da učini zlo, ali malo tu, malo tamo i Bog sve dovede u red. A šta je bilo sa ćerkom, starče? I ona se malo po malo presabrala, Bog joj je dao dobru priliku. Starče, neki roditelji koji su poznim godinama počeli da žive crkveno, sekiraju se zato što svoje deci dok su bila mala nisu pružili hrišćansko vaspitanje. Ako se iskreno kaju i mole Boga da pomogne njihovoj deci, Bog će za njih učiniti sve što može. Bacit će im neki pojas za spasavanje, kako bi se izbavili iz uzburkanog mora u kome se nalaze. Čak i da se ne pojavi čovjek koji bi im pomogao, Bog može da ustroji tako da ih osvesti i nešto što će videti, te da tako pođu dobrim putem. Da znate, ovi roditelji su imali dobro nastrojenje, ali kao deca nisu imali u porodici nikoga ko bi im duhovno pomogao, pa zato imaju prava na božansku pomoć. Starče,
Nekada se dešava da se deca trude da žive duhovno, ali nailaze na mnoge poteškoće zbog roditelja koji su ravnodušni prema veri. U ovoj deci Bog se stara više nego onoj čiji se roditelji trude da žive duhovno. Bog o njima brine baš kao što brine o siročićima.